pa mali hor sa pesmom Nek svud ljubav sja. Da, to mi nije, meni je deo posla, ali daj, ajde.
taj deda. Već treba da otvorimo prodavnice. Čeka nas toliko dece, a njega još nema. Ako ne stigne za 5 minuta, ja ću... Izvinite što kasnimo. O, konačno ste stigli. Hajde, požurite, sedite. Deca samo što nisu stigla. Šta ste vi danas dobili, direktore? Ja. Mogli sve ove lepe poklone ispod jedne, jeste li potrošili mnogo para? Nisam, sve ovo sam ukrao. Naravno sam potrošio mnogo para, nosu jedan. Ali, isplatit će se, jer ću sve ovo da rasprodam po duplo većim cenama. Oprostite, nisam ja los, ja sam Miros. Ma sve jedno, samo radi svoj posao. Evo, dece, zvoli dušo, ovdje ide da nazva. On jedva čeka da sasluša sve tvoje želje i da ti poklone koje želiš, koje će tvoji roditelji moliti da plati na iznosu 40 centa. Deda Mraze, mogli da dobijem lutice i kućice za lutice? Naravno, sunce. Hoću kuću na plaži, na Havaju, model deluxe, sa džakuzijem i garažom za 2 auta, lakarom za cipele i sa 6 spavaćih soba. Ne, bolje 7, za svaki dan po 1. I... Vidjet ćemo šta možemo da učinimo za tebe. Izvoli, letelicu. Hej, Federa, da ti prava stava. Ej, pusti me. Hej, Federa, ti prava brava. Deda Braze, ja bih želela mnogo haljinu i cipele. U stvari, nekoliko haljina i čizme. 2 para. Jedne duboke do kolena i jedne, onako, srednje. I šminka mi treba, maskara i ruž, kao i nekoliko parfema. Evo, zapisala sam vam. Pa, nisi još nevar sad, devojčice, što ne šminkaš? E, ajde ne pričaj gluposti. Nije ni čudo da te zovu deda, jer si zastarao 1000 godina. Kako to? Devojčice se ne šminkaju? Naravno da se šminkaju. Koliko tebi trebalo da se šminka? Dečarci? Ne dečaci, nego neko stariji, devojke žene, a ne male lepe devojčice kao što si ti. E, ne mogu da verujem kakvih sve zastarelih likova ima. Idem na neko drugo mesto, negde gde za svoj novac mogu da kupim ono što želim. Zbog poklona, naravno, pošto moji matorci nikako bi probili da sam ja tega na bazinskoj gluposti odavno prošla. Odlučila sam da to iskoristim. Vidiš, tražit ću iPhone i oni će morati da mi kupiti, jer ako ga ne dobijem, mislit ću da nisam bila dobra devojčica i da mi devojčica više ne voli. Šta kažeš, jer danas sam genije. Ali šta ako oni nemaju novac, nešto tako skupo. Baš me briga, neke garabove kako znaju i umeju. Inače ću biti tako skučna da ću popustiti u školi i neće ništa biti od mene. A za sve će oni biti krivi. Vidi, što ti je psihologija, a sad gledaj taj iPhone i doviđenja. Eda, i šta si do sada prodao? Jedan iPhone. Molim, samo jedan iPhone. Pa to je sličnu benu. Znate šta, meni je već svega dosta, devojčice koje ne veruju da dam razu. To je strašno, ja to ne mogu da kažem. Idem, pravo, doviđenja. Gde će sad on? Ne znam. Nemoj to tako, imam ugovor. Treba da ostane ovdje sve te paranje. Ja ću da ga tužim. Pa to je strašno. Kako je su ovo danas ime da nazove? Čekaj, moram ovo nekako da popravim. Ne bih na tavu. Ali šta ćemo sad da radimo, ako deda ne podeli poklone ni nova godina neće moći da stiže? Šta sad da uradim? Najbolje da odem kod Mrazića i da mu kažem šta se dogodi. Možda će on znati gde bi deda otišao. Sunčer, kocka luna, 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 sunč
zadužena za slatkiše. Eno, oj, ja ću nam. Jej, ono šta ti da vidiš čak? Kad sam poslednji put nosio ovo deo. Ne znam, ali sudeći po izgledu, u rani 70. Pa nemoj mi reći, pogledaj sebe. Hej, vas dvoje, dosta pripucavanja, treba da radimo. Eh, te 70-te, nekada je bilo lakše sa decom. Tražili su na poklon čokolade i bombone. A danas? Danas traže neke kompjutere, ne znam se. Kompjutere! A šta je to kompjuter? To je jedna sprava koju su ljudi izmislili da ne bi morali da rade. Aha! A šta će to deci? Da se igraju. Danas se deca igraju na kompjuterima. Shvatam. To je nešto kao trambolina. Kakva trambolina te spopala? Pa kažeš da se igraju na njima, verovatno skaču, kao po trambolini. Naravno da ne, kompjuter se stavi na sto, sedmi se ispred njega i onda se igraš, s pomoću miša. E, sad mi je jasnije. Pa dobro su ta deca, vole životinje. Kako životinje? Pa miše, molim te, nemoj više da joj objašnjavaš, vidi da pojma nema. Nisu pravi miševi nego mehanički, bolje čeno optički. Aha! I tebi je sad kao jasno. Pa, i nije baš. Nije ni meni. Ali nemojte sad objašnjavati se tim, nego radite nešto. Hej, momci, jeste li vidjeli te da mrazi? Šiško, jesi da skoro glavu? Nisam. Otišao je ljut iz tržnog centra i sad nigde ne mogu da ga nađem. Ne javlja se ni na mobilni. A gde je Mrazić? On je tu negde, poslaću ga. Mraziću! Rudolf, sve se tu, šta ćemo sad? Ne znam, mislio sam da ćeš ti znati gde bi se mogli ga tražiti. Ja? Kako bih ja mogla to da znam? Jutro smo se posvađali, otišao je iz... A sad je još i nestao. Ja, sve, nemoj tako Mraziću, pa nađite ga. Imam ideju. Hajde objavu na internetu da je ga Mraz nestao. Neko sigurno zna gde je, neko ga je negde video. A šta je to internet? To je svetska kompjuterska mreža. Preko nje su svi povezani i mogu da komuniciraju jedni sa drugima. Mreža? Kao paukova mreža? Naravno da to nema veze sa paukovima. Gde ti živi čoveče? Ne znam šta je kompjuter, ne znam šta je internet. Opet vas dve počinjete. Nemamo vremena za objašnjavanje, nego Mraziću. Reci mi što je maksimum od vas. Svako ko ima bilo kakvu informaciju o trenutnoj lokaciji Deda Mraza, neka se javi na naš e-mail. A šta je sad pa to? Taj i... nešto? To je e-mail adresa i neće ti objasniti o čemu služi. I obavezno dodaj, nagrada sledi. Nekoga je nadam se video, pa će nam javiti. I šta sad? Pa ništa, samo čekam. Moramo da ga našemo i uvijek ima da mora da podeli poklon. A naravno, pominjali ste neku nagradu.
deci širom su. Šta sad? Nemojte se sad raspravljati, nego hajde, moramo da pogledamo.
najteže zvuke dobije i treba da naučite da kažete hvala. Dalje. Evo je ovo, molim vas. Neka moć koji nije kao djeti što je zelo što je okruženi ljubavnim slogom i vidimo se 8. januara.